Ćao i dobrodošli u današnji video. Možete da pretpostavite o čemu se radi s obzirom da sam se ja ovde jedva ugurala između ovih knjiga. Današnji video je možda jedan od najtraženijih na mom kanalu, a to je video o knjigama. Razlog zašto nisam snimala ranije, iskreno nisam mogla da se odlučim da li da to bude video preporuke knjiga, pet omiljenih knjiga, knjige o biznisu, omiljeni pisci možda, motivacione knjige, ali iako su mišljenja o motivacionim knjigama podeljena, ljudi ih ili jako vole ili ih ekstremno ne vole i nerviraju ih, nekako kod mene je bilo prilično tražena baš ta tema. Konkretno tih knjiga ja imam mnogo, vidjet ćete već i sami. Pročitala sam ih dosta i u ovom videu čut ćete neka moja mišljenja o svemu tome, predloge. E sad, razlog još zašto ja nisam znala tačno šta da snimam jeste zato što kod mene možete naći od Andrića, Dostojevskog, preko 50 nijansi sive, motivacijonih knjiga, biznis knjiga, romana, autobiografija, svašta nešto i nekako... Nisam ja ovdje uvek voljela čitanje jako iz razloga što nisam voljela da mi se nameće to i to moraš da čitaš, konkretno mislim na lektire, nego sam htjela da ja biram šta ću da čitam, što je došlo posle naravno vremenom, negde od srednje škole pa nadalje, onako značajno intenzivnije nego do tada. Nekako sam sebe poslednjih godina najviše forsirala, nemoj da čitaš samo romane, promeni. Čitala sam ja, mislim, ja te kao motivacione knjige, motivacione, mislim, po znacima navodi ili ne, čitam već više od 10 godina. Uključujući Tajnu, koja je, recimo, prva postala popularna i onako dominantna i kod nas. Imam ovoliko mnogo knjiga iz razloga što stvarno volim knjige da imam, ne volim da ih pozajmljujem u smislu da ih uzimam iz biblioteke, iako nemam naravno ništa protiv toga, ali ja sam od onih hrčaka koji vole miris knjiga, koji vole prosto da imaju te knjige i ja stvarno uživam u tome, uživam u mirisu, volim nove stare knjige, tvrdi povez obavezno, iako to nije tako često naći, ali to je nešto što baš volim. U ovom periodu rekla bih da imamo malo više vremena nego obično, možda ne svi, ali većina ljudi da. Da li ćete izabrati čitanje ili nešto drugo, na vama je, ali da ne bude i ovaj moment onaj hajde samo da ovo prođe pa da uradim to, to i to, pa onda čekamo da prođe to pa dođe nešto novo. Jer sada je došlo nekako vrijeme da uradite one stvari koje su čekale zaista dugo, dugo godina. Ja sam prva koja je govorila daj mi vremena da čitam knjige do duše, ja radim redovno, tako da kod mene nije neka značajnija promjena, ali vikendom i naravno posle posla imam dovoljno vremena i za čitanje, sad zavisi kako ko šta postavi po prioritetima, da li ćete izabrati da čitate ili nešto potpuno drugo. Pripremila sam jednu kaficu, zato što mi prija da pijemo kafu zajedno, dok ćaskamo o knjigama. Mislim da je dobro da poslušate ovaj prvi deo, zato što želim nešto da vam kažem, možda će se većina vas pronaći u tome. Koliko god ljudi mentalno stabilni bili, neophodna nam je pomoć svima, jer se svi mi iscrpljujemo, više ili manje, donošenjem najbanalnijih odluka u toku dana, šta jesti i šta obući, počevši samo od toga, često nismo ni svesni koliko nas to zaista iscrpljuje. Tako da je svakome povremeno, često, češće potrebna pomoć. Da li će ta pomoć biti u vidu knjiga, prijatelja, porodice, vere ili stručna pomoć, isključivo je na vama. I nisi slabić ako ti treba pomoć i nije sramota tražiti pomoć. Ona je potrebna svima, svima je potrebna onako brza pokretljivost, brza motivacija. Ta pomoć koju osjetimo može biti često i podsjetnik da treba da odmorimo. Međutim, to je onaj moment kad nam se poljuljaju vera i mentalna snaga, ali bez obzira na to, mi moramo da nastavimo dalje i da nastavimo svoj cilj, naravno ukoliko ga imamo. I ono što je negde najbitnije, šta posle čitanja te popularne psihologije, šta se zapravo dešava kada ostanemo sami sa sobom? Dejstvo knjiga prođe brzo i mi ostajemo sami sa svojim životom, da ga uzmemo u svoje ruke i zapravo delujemo i uradimo nešto.
E sad, sve to što tako deluje jednostavno, zapravo uopšte nije, jer je tu suštinski razlika između ljudi, koliko neko radi i kako se bori sa tim, da kažem, padovima koji se ljudima zaista, mislim, često dešavaju. I to naravno vodi do toga da bez obzira da li vam se nešto radi ili ne radi, prosto stisneš zube i radiš, jer nema tu sad nešto puno vrdanja. Evo recimo primjer koliko ja volim ovo što radim i što snimam. I znate da ja radim minimum 8 sati dnevno i onda sednem i satima još montiram ovaj sadržaj. Da li mi se montira svaki put? Da li mi se desi da obrišem potpuno video na koji sam potrošila sate snimanja, montiranja? Da, obrišem ga. I to nije lepa stvar ovog posla i to ima svako u svom poslu. I kada kaže neko, volim moj posao, da, voliš ga, voliš suštinu svega, ali daleko toga da se ti ne iznerviraš milion puta zbog zaista raznih stvari. Ne znam da li znate za 5-4-3-2-1, Mel Robbins je govorila o tome i ona je rekla da se nećete osjećati često kao da vam se radi zaista nešto, bez obzira recimo što je to za naše dobro. Ali moramo prestati da razmišljamo o tome i onaj moment 5-4-3-2-1 ustajem. Ustajem i radim to što me čeka. To se upravo odnosi na ovo što sam ja rekla malo pre i za moj posao i to ima svako u svom poslu. Mislim, ko kaže drugačije, stvarno mislim da laže. I kad smo kod te pomoći, mislim, zar nemaju i profesionalni sportisti tim ljudi oko sebe koji se brine o njihovom fizičkom, psihičkom, mentalnom stanju, koji ih motivišu, zar mislite da oni nemaju padove, zar mislite da oni ne čitaju ovakve knjige? Mislim, nije bitno da li će neko čitati ovu knjigu ili ne, da li će neko ići kod psihologa, psihijatra, razgovarati sa porodicom, ići u crkvu, šta god da odabere, da njemu radi posao, jer je najbitnije da vama nešto radi, odnosno nama, da nam pomaže nešto. Da li će to biti u vidu knjiga ili nekom jednostavno prija da se isključi i čita knjigu za razbrigu, roman, okej, nije bitno. Ne smatram da treba kategorički odbijati ove knjige. Ja sam ih pročitala mnogo i mogu reći da se u puno knjiga ponavlja puno stvari, kao dovoljno je dve knjige pročitati da shvatite suštinu svega jer se sve onako nekde donekle ponavlja u drugim knjigama. Međutim, ovo što se čita traje konstantno, to ne prestaje. Ne možete pročitati jednu knjigu, mislim, ako pročitate neku knjigu kao knjiga koja mi je promijenila život, teško. Vi menjate vaš život, ne menja vam knjiga život. Ako upamtite i prihvatite i realizujete u svom mentalnom sklopu, ponašanju i navikama jednu rečenicu svake knjige, svaka vam čast, jer ta jedna rečenica koja utiče na vašu kompletnu promjenu, napravit će ekstremnu promjenu u vašem životu, to što ste željeli da promijenite. To nije lako i zato ljudi na tome rade godinama ili čak čitav život. Ja ću danas govoriti o nekoliko knjiga koje bih voljela da vam preporučim, koje bi bilo interesantno pročitati od ovih knjiga koje bi trebalo da nas motivišu. Prva knjiga je E, zaboli me. Ovu knjigu sam odabrala da bude prva jer se zapravo ova knjiga bori protiv ovih drugih knjiga. Donekle je opozit i ovo je kao neka knjiga besa. Nije bukvalno besa, ali ona ne govori kao misli pozitivno i sve će biti okej. Okay. Ne govori o tome da dignemo ruke i ne opterećujemo se, već baš naprotiv. Ona govori upravo o tome da i kad nam je nešto teško, bez obzira na to, treba jako puno da radimo, da ne treba da stajemo i da ništa ne pada sa neba i da nije dovoljno želeti nešto, nego je potrebno uraditi nešto konkretno. Ne možeš sedeti i čekati da ti padne nešto sa neba, nego treba da se dobro pomučiš i u ovoj knjizi se spominju gomila nekih tuđih iskustava, životnih primjera, ljudi iz nekog realnog života, ljudi koji su zaista imali negde i teške situacije i težak život i prošli kroz svašta nešto i to su njihova neka iskustva koja vredi pročitati, jer možda iako nije to u nekoj našoj zemlji, to se dešava i svi mi, šta god da se u životu dešava, dešava se svima nama, nije niko unikatan po tome kakav problem ima, prosto taj isti problem ima gomila drugih ljudi. I kad smo već kod toga, i naše dede su imali iste probleme koje imamo i mi, međutim oni nisu znali za depresiju, depresivnost, anksioznost, probleme današnjice
koji su ozbiljni problemi današnjice. Ja ne govorim o tome kao sarkastično ili nešto, nego to jesu problem. Međutim, kada bi im se to dešavalo, oni su to shvatili kao loš dan, doživljavali to kao nešto potpuno normalno i prosto nastavljali dalje. E, upravo je u tome i poenta. Kreći se, samo idi napred, ne staj. Okej, razmišljaš, loše je, naišlo je loše, ali prosto proći će. Svi imamo padove i to je potpuno normalno. Ova knjiga je opozit, ona se bori, ja kažem, protiv drugih knjiga, očekivala sam možda malo više od nje. Treba je pročitati, interesantna je i zašto da ne? 100% sam sigurna da ste za sljedeću knjigu sigurno čuli. A u pitanju je Budni u 5 ili The 5 AM Club. Pored toga što je dobro ustati rano ujutro, biti prvi, iskoristiti svežinu dana i svežinu uma dok je mir napolju. Znači, bez obzira na to, ovo je vrlo uslovno rečeno. Ovo bi bila moja, ja mislim, 4. godina za redom da ustajem pre posla i trčim od 6:30 ujutro. Međutim, s obzirom na situaciju, ništa od toga sada. I moram da priznam da mi to jako teško pada iz razloga što je to bio moj mentalni odmor. Moment u danu kad sam ja sama sa svojim mislima, najčešće umjesto muzike slušala sam neke razne govore, koji su me prosto, kad mi je bilo teško da se nataram na nešto, imam nešto što treba da završim, a ne mogu, to bi mi pomagalo. Nažalost, takva je situacija, tako je kako je, vežba se kod kuće, tako da ovo je sad mentalno razgibavanje, ja mislim, svima nama ova trenutna situacija. Konkretno za ovu knjigu, malo je opširno napisana, ima opisa koji mi se ne dopadaju, u suštini može se izvući nekoliko korisnih rečenica. E sad, postoji neki moment koji je onako malo kontradiktoran, u smislu, jedna žena je pitala da li ona vikendom može malo da odmori. Na šta je on rekao? Povremena posvećenost donosi povremene rezultate. Ali ja smatram da ne treba biti tako isključiv. Mislim, nismo svi profesionalni sportisti. Prosto sebi treba dati oduška. Treba nagraditi sebe. I mislim, ustajanje u 5 ujutro. To je vrlo uslovno rečeno. Recite nekom ko radi noćnu smenu da ustane u 5. Recite nekome ko je radio do ponoći da ustane u 5. Ili nekom ko je gledao film. Nije ni bitno, zato što svi imamo neki svoj tempo, obaveze i slično. I prosto ne možemo da se kategorišemo i ono kao, neko jednostavno nije jutarnja osoba. Mislim, možeš misliti, ako niste produktivni, džabe vam ustajanje u 5. Možete vi ustajati u 5 i tako blejati, prosto da to nema efekta. I na kraju krajeva, kod te produktivnosti, nije dovoljno nekad biti samo produktivan, nego je bitno zaista biti fokusiran. Ovo, knjiga kao knjiga, je interesantno motivišuće štivo. Nije mi uopšte žao što sam je pročitala, naravno, skroz mi je okej. Međutim, ako ste mislili da treba bukvalno da shvatite ustani u 5 i ceo svet je vaš, ne složim se s tim. Iako ja jesam od onih osoba koje će ustati ujutro rano, ne smatram da je to onako svima nama neophodno. Sljedeća knjiga je Oprina, ono što sasvim sigurno znam. Hvala Saša, ovu knjigu sam dobila prilikom jednog PR paketa i možete zamisliti moju oduševljenost kada sam vidjela da sam dobila uz šminku knjigu. Bila sam prosto oduševljena za takvu kreativnost i ideju, to se rijetko dešava. Daleko od toga da drugi pokloni nisu dobri ili šta slično, ali pokloniti nekom ovakvu knjigu je zaista jako, jako lep gest. Oprah je jedna od najinspirativnijih osoba današnjice. Uz njen govor sam trčala toliko puta, mislim, kad pogledate, evo, konkretno mene, ja sam neko ko radi više poslova, neko ko je prilično samostalan, neko ko je prilično jasan, glasan, onako, striktan, oštar, nema kod mene tu prvo puno mrdanja, vrdanja, izvlačenja i sličnog. Međutim, i meni se desi da padnem, normalno, da mi se plače, da mi nešto teško pada, da mi se danas baš to ne radi, da mi se ni sutra to baš ne radi. To je potpuno normalno. E, zato ja volim ovakve knjige, a pogotovo od ovakvih ljudi. Jer žena, znate, koja nije odrasla i rođena u bogatstvu, nego je rođena negde u Mississippiju, živjela je sa
porodicom, velikom tetkom, njeni su bili onako radnička klasa, pogotovo u to vreme, žena koja je živi dokaz da se zaista negde sve može, možda više u Americi i u nekim drugim stranim državama nego kod nas, ali bez obzira na to, svima nam je teško da donosimo odluke, što na dnevnom nivou, što neke odluke koje su zaista bitne za neke promene u našem životu. Ona u svojoj knjizi dosta govori o svom životu, o iskustvima, o promenama posla, o neprestanom radu na sebi koji je neophodan. U svim ovim knjigama ćete manje više vidjeti koliko je neophodno raditi na sebi i unapređivati sebe svaki dan u svakom pogledu, koliko god to banalno zvučalo. I jako puno govori o zahvalnosti koju mi jako često zanemarujemo, a nikako nije za zanemarivanje i verujem da uopšte nismo svesni moći zahvalnosti, zaista. Opet, ona deluje kroz knjigu toliko jednostavno da kao da je neka komšinica pored, ljudi sa kojima kaže da se druži, povrće koje sama sadi, mislim, voli da kuva, prosto jedna vrlo, vrlo interesantna, inspirišuća, sjajna žena. E sad, još jedna važnija stvar o kojoj ona govori u knjizi, pored zahvalnosti recimo, je bilo što ona sebi često postavlja pitanja u smislu kao razgovara sa sobom, na primjer, šta bi uradila kada treba da uradi neku situaciju, kada joj se dešava neka situacija, treba da promeni posao ili nešto slično, šta bi uradila da se ne plaši lošeg ishoda? To je pitanje kojim se dolazi zapravo do nekog rešenja. Jer često imamo tu neku barijeru straha da se bojimo prosto da donesemo neku odluku koja nije 100% sigurna, nego nam donosi pregršt nekih izazova koji mogu da učine da mi iskupimo što finansijsku stabilnost, što mnogo bitne neke druge stvari. U knjizi zaista možete vidjeti gomilu situacije kada je ona bila na nekoj vagi odluka uraditi ovo ili ono. Ja bih ovu knjigu pročitala ponovo i ponovo i ponovo. Meni je ova knjiga sjajna. Kad sam počela da čitam knjigu, nešto sam bila više hoćeš li preći više na stvar i delovala mi je knjiga onako vrlo praznoliko, kao da nema uopšte nekog sadržaja. Međutim, malo po malo videla sam da je zaista knjiga sjajna i to je nešto što bih zaista ponovo pročitala. Sljedeću knjigu ću vam ubaciti, pošto je nemam kod sebe, pozajmila sam je. Ja mislim da mi je ovo jedna od najupečatljivijih knjiga koja je ostavila najveći utisak na mene. Žana Polijakov, Soul Food. I za ovu knjigu smatram njenom najboljom knjigom, jer iako imam druge koje sam pročitala ili pokušala da čitam, nekako sam shvatila da su više druge njena kopija te knjige Soul Food. I bila sam u fazonu, ono je suštinska knjiga koja se lako, brzo čita, dopire do same suštine i ona je u toj knjizi rekla sve. Pročitat ću knjigu definitivno ponovo, sad ima već nekoliko godina kako sam je pročitala, ali sećam se da sam je ponela na neko putovanje kad sam išla i putovala sam sama, nalazila sam se sa drugaricom negde i putovala sam preko Milana i imala sam koliko sam čekala u Milanu na aerodromu i kakav crni shopping, uzela sam kafu i kroasan i čitala knjigu. Tamo i nazad i u avionu ja sam čitala, pošto naravno dok sam bila na putovanju nisam mogla jer prosto sam sve vreme provela sa drugaricom, nismo se dugo videle, ona je iz inostranstva i našla smo se na pola puta, ali ljudi moji, ja sam tu knjigu onako čitala u dahu i to mi se retko dešava kod ovih motivacionih knjiga iz razloga što vi njih kad čitate nekako morate da procesuirate i da se unesete u to i to, još pogotovo kad kao ova Šarmina ima gomilu opisa pa suština ode da ih zaboravite. E, ja volim ovakve kratke pričice, to je meni čitava suština i sećam se da je ta knjiga jako nešto delovala na mene. Nije to naravno dugo trajalo, mislim, kod ovih knjiga zaista je bitno. Pročitajte dnevno jedan pasus, jednu priču. Knjiga o kojoj ću sledeće govoriti, dovoljno je po jednu tu pričicu dnevno da pročitate 5-10 minuta, čisto da biste se dodatno motivisali. Jer dok ih čitate, ima efekta, kad prestanete da ih čitate, nema efekta, prosto se zaboravi. I prosto, ide li vam u životu ili vam ne ide dovoljno dobro,
To ne znači da treba da zapostavite ovaj moment. Opet kažem, nekom drugom možda nešto drugo radi posao, ne ove knjige i možda ih izrazito ne voli, ali to je okej. A opet, možda samo nije našao adekvatno za sebe. Ne, sljedeća knjiga može biti primjer knjige o onom o čemu sam govorila upravo. U pitanju je dr. Kenan Crnkić i on je autor knjige Pazi kojeg vuka hraniš i knjige 7 tajni uspeha, možda je neko čitao i to. Knjiga je ovako vrlo pregledna, kratke pričice, vrlo konkretne, situacije razne, ima dosta tuđih citata, prosto kratka, pregledna knjiga za poneti, knjiga ono da se kaže pročitaj pre spavanja da bi ujutro bolje ustao, da bi ustao energičniji, motivisaniji. E, ovo je takva jedna knjiga. Ja sam ovu knjigu pročitala ekstremno brzo, a da budem iskrena, ja zaista ove knjige ne čitam jako brzo. Vidjet ćete sljedeću, mislim, koju čitam ono prosto jako dugo, ali suština je ova knjiga ti u kratkim crtama daje ono što ti je sasvim dovoljno. I smijećete mi se sad kad kažem da sam čitala ovu knjigu godinu dana, ostalo mi je još malo da je pročitam do kraja, pročitala sam dosta drugih knjiga u međuvremenu, a nije da mi nije dobra. I o ovoj knjizi se najviše polemisalo na Instagramu, jako puno vas je rekao da ima isti problem kao ja, iako je dobra, uspeh što da ne. Ova knjiga, u pitanju je Jack Canfield, ova knjiga se čita jako sporo. Ovo nije štivo koje se čita poput romana, ovo je štivo koje se analizira. Ovo nije samo motivaciona knjiga, ovo je i biznis knjiga iz razloga što prikazuje pristup u raznim nekim poslovnim situacijama, u stvari koje možete da iskoristite i u nekom vašem poslovanju, odnosu sa ljudima i slično. Znači, ovo nije klasična neka pokreni me knjiga, ova knjiga ima malo veću dubinu. Govori dosta o tome kako pristupiti nekim situacijama. Ovu knjigu sam vidjela kod Dušana Petrovića još ima godinu dana, minimum, ja bih rekla i više. I tad sam i vidjela, kupila, međutim, stvarno mi se ne da je pročitam. Drugarica mi se smijela, bila sam i čak ponela i na more da je čitam. Ali nisam uspjela ni tamo da je pročitam. Poenta zašto je dugo čitam. Nisam uvek spremna za takvu literaturu. Nisam uvek spremna za takav sadržaj. Prosto uzmem nekad neku knjigu pa je ostavim. Nije mi nešto, ne osjećamo se u tom momentu, onda počnem neku drugu, pa se vratim na nju, onda pročitam dve, pa se vratim opet na nju, pa pročitam malo, pa čitam svaki dan pomalo. Prosto dozirate koliko vam je dovoljno, bitno je ne forsirati sebe sad nešto veštački, da ti sebe forsiraš uporno, ne bi li se naterao. Mislim, to treba da bude relaksacija ipak sve u svemu, a ne da bude neko forsiranje preterano. Da li ova knjiga vredi da se pročita, ja smatram zaista da vredi. I pročitat ću sigurno. I sigurno će pročitati ponovo. Međutim, ide sporije pa ide. Treba i razmišljati o svemu tome što se pročita. Nije to samo pročitaš pa je gotovo. Tek tad počinje zapravo suština ove knjige. Ja recimo volim, u ovoj knjizi se navodi Stallonevo primjer za Rokija. Vi znate da je on pisao scenariju za Rokija i nosio je svoj scenariju producentima koji su bili zainteresovani za scenariju, međutim nisu bili zainteresovani da on glumi filmu, što je on odbijao i on je uporno želio da on glumi. Nakon što je našao jedva te sponzore, znači snimio je film za 28 dana za manje od 1 milion. Neočekivano je postao vrlo popularan film i zaradio, ja mislim, u prvi godinu dana 225 miliona, a posle, ja mislim, od tada pa do sada preko 2 milijarde dolara. Možda nisam ovo dobro rekla, ali nije ni bitno. Hoću da vam kažem da se ja zaista slažem sa tim, da kad vam neko kaže da niste dobri u nečemu, ne kažem da treba da budete onako puni sebe pa kao šta si mi rekao, ne, sagledajte okolnosti, sagledajte sebe. Ali ako u nešto verujete i ako imate tu neku strast, razvijajte strast i ponavljajte sebi pitanja kako da je zadržite, jer je to nekako suština svega. A kod onog, recimo, pisanja ciljeva, što neko radi obaveze i ciljeva, neko to voli, neko ne, aktivni smo, ali nismo usredsređeni. Nismo dovoljno fokusirani i stalno lutamo negde sa putanje. Stavljanjem stvari na papir ili u računar, nije bitno, nekako unosimo više discipline u naš život i vrlo konkretno vidimo šta i kako.
Zato sam ja pre neki dan, pošto mi nekoliko dana tako bez veze prošlo, mislim, ajde radim pa radim svaki dan, na stranu to, hoću da uradim još neke stvari. Međutim, vidim, prođe jedan dan, prođe drugi dan, mislim, ok, spremiti stan i sve to, ali i to je bitno uraditi, jer ja ni to nisam uradila. I onda sam ja napravila spisak šta bi trebalo da uradim dok ovaj period traje. Iako niko naravno ne zna koliko će trajati, ali bez obzira na to nije ni bitno. I taj spisak meni pomaže da ja svaki dan pogledam, da otkačem šta sam uradila, što ne treba da ponavljam i da vidim kako napredujem. Jer ako mi prođe sve ovo, a da nisam uradila ništa od onog na šta sam se žalila da bi trebalo da uradim, onda stvarno ću se posveđati, ja mislim, sama sa sobom. Tako da s te strane, eto, meni to dobro dođe. I dragi moji, ovo bi bio video koji sam ja pripremila za vas o knjigama. Možda prvi u nizu, u ovom sam govorila o knjigama koje su onako vrlo inspirativne i motivišuće, za koje smatram da bi trebalo da ih pročitate, koje su meni onako dale neki podstrek. Ukoliko vam se ovaj video dopada, like i subscribe, pišite mi u komentarima da li ste pročitali ove knjige, koje knjige biste mi preporučili, šta vi volite da čitate i recite mi, molim vas, kako vam se dopada ovaj video i da li biste željeli još videa na temu knjiga. Ja vas ljubim puno i vidimo se uskoro sa novim videom. Ćao!